Kako je rekao gradonačelnik Miloš Vučević, izrazito je zadovoljan posetom ministra Vukosavljevića, koji je nedvojbeno podržao Novi Sad u svom nastojanju da postane evropska prestonica kulture. Takođe, ministar je posetio i Maticu Srpsku, kojoj će država Srbije u narednom periodu pomagati, a to su jako lepe vesti, rekao je gradonačelnik. Ono što želim da kažem javnosti, pre svega Novosađanima, da je ministar Vukosavljević danas uradio za Novi Sad, to je velika stvar, nedvojbeno je podržao Novi Sad kao kandidata za Evropsku prestonicu kulture. Mi smo prosto vapili za tim i u prethodnom periodu, danas možemo kažem da imamo ministra u Vladi Republike Srbije koji razume koliko je to značajno, ne za Novi Sad, nego za celu državu Srbiju. Danas i predsednik pokrajinske vlade, gospodin Igor Mirović, zajedno sa gospodinom Vukosavljevićem sa mnom, isto nastupio i rekao da je pokrajinska vlada u punom kapacitetu podržava našu kandidaturu, a iznad svega sam ohrabren ono što sam čuo na sastanku ministra Vukosavljevića i predsednika Matice Srpske, profesora Stanića, svojim saradnicima. Grad je mnogo relaksiraniji kad vide da Ministarstvo kulture i informisanja razume potrebe Matice Srpske i Matica Srpska razume svoju poziciju u odnosu na sve institucije u državi Srbije. S obzirom na to da je Novi Sad u samom finalu takmičenja za Evropsku prestonicu kulture, pomoć države i Republičkog ministarstva kulture neće izostati. Ministar je posetio i Maticu Srpsku, smatrajući da i njeno 190-godišnje postojanje u Novom Sadu takođe pomaže komisiji i olakšava izbor nove kulturne prestonice Evrope. Matica je, kako je rečeno, svom snagom uz gradonačelnika u borbi za osvajanje ove laskave titule. Mi smo članovima komisije predočili snažnu podršku Ministarstva kulture i Vlade Republike Srbije toj kandidaturi. Da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da jednom kada dobije, a mi se nadamo, veliki smo optimisti da će Novi Sad biti evropska prestonica kulture, da će svaka finansijska, tehnička, organizaciona, programska i bilo koja druga pomoć biti apsolutno prisutna u svakom smislu. Prema tome mislim da smo poslali snažnu poruku komisiji, da smo zdravim rezonima uticali da se njihova, inače, dobra slika o Novom Sadu i učvrsti i da malo ju uznapreduje. S druge strane, poseta Matice Srpskoj je stvar koja je uvek neka vrsta praznika. Matica Srpska je temeljna ustanova srpske kulture, temelj i osnov naše kulturne tradicije. I od sada, ja se nadam, neupitno u buduće, država mora da vodi računa i da brine o ovakvim svojim ustanovama. Tu se sam svom snagom uz gradonačelnika i uz ceo naš tim koji radi na ovim poslovima. A poseta gospodina ministra Vukosavljevića je više nego ohrabrujuća za Maticu Srpsku. Mi smo protekle dve godine bili u velikoj meri izolovani kada u pitanju Ministarstva kulture i sa tugom smo posmatrali koliko potencijali koje Matica ima nisu izloženi na korist svim građanima Srbije, a osuđujem se da kažem da te vrednosti važe i izvan prostora ne samo Srbije, nego važno na prostoru celog srpskog naroda, gde god ono žive, a Boga mi žive i u komunikaciji sa drugim narodima koji imaju slične ustanove i sa kojim smo mi u dobrim odnosima i dobroj komunikaciji. Predstavnici Evropske komisije za evaluaciju projekta Evropska prestonica kulture 2021. borave u Novom Sadu i danas su održali nekoliko kvalitetnih sastanaka. U gradskoj kući razgovarali su sa gradonačelnikom Milošem Vučevićem, a sastanku su prisustvovali ministar kulture kao i predsednik pokrajinske vlade i resorni pokrajinski sekretar. Podrška Novom Sadu je tu i ostaje da se sačeka 13. oktobar i dobre vesti iz Brisela sa proglašenjem.